Tri glavna problema Srbije danas. Beda, strah i poniženje. Svi problemi za nas predstavljaju obavezu da ih rešavamo u korist građana Srbije. Zbog čega se raspisuju vanredni parlamentarni izbori kada vladajuća koalicija ima apsolutnu većinu? Zato što je Srpskoj naprednoj stranci potrebno još 2 godine da rasproda sve resurse Srbije. To nije pitanje za vlast, to je pitanje za opoziciju. Oni su tražili izbor. Ocenite dosadašnji rad vlade Srbije ocenom od 1 do 5. Ne može se oceniti vlada koja apsolutno ne radi ništa. Odličan, 5. Šta je najveći uspeh vlade Srbije? Što čelnici vlade Republike Srbije i vrh Srpske napredne stranke živi bolje, dok svi ostali žive mnogo lošije. Reforme i veliki međunarodni ugled Srbije u svetu. A najveći neuspeh? To što vlada Republike Srbije i vrh Srpske napredne stranke živi bolje, dok svi ostali građani žive mnogo lošije. Nedostatak opozicije. Ovo što mi imamo je kvazi opozicija. Opišite jednim pridevom opoziciju u Srbiji. Mudrija. Teško je naći pridev, inače pridevi su najveći neprijatelji imenica. Da li će se proevropska opozicija udružiti za ove izbore? Najvažnije je da se udruže građani i da izađu na naredne izbore. Udružit će se i za ove i za mnoge naredne, naravno kao opozicija. Da li jača desnica u Srbiji? Jača desnica u Srbiji zato što Aleksandar Vučić po Srbiji gazi, a van Srbije kleči. To se ne sme dozvoliti. Ovakve desničarske ideje su kao karcinom sa metastazama. Po čemu se Srbija danas razlikuje, a po čemu je slična Srbiji iz 90. godina? Slično je poniženje kao što je bilo 90. godina. Ono po čemu se razlikuju jeste što će danas to poniženje trajati mnogo kraće. Razlikuje se po svemu boljem za građane Srbije, a slična je samo po onima koji još uvek žive u 90. Kako danas gledate na istorijsko pomirenje DS-a i SPS-a iz 2008. godine? Žao mi je što me niko nije pitao 2008. Smatram da je bilo dobro za Srbiju, ali loše za Demokratsku stranku, što nije prvi put. Kao deo istorije SPS-a, to je za nas prošlost. 3 ključne reči koje opisuju program vaše stranke. Posao, zdravlje, obrazovanje, a sve to može da se nazove dostojanstvo. Budućnost, pristojnost, normalnost. Sa kojom strankom nikako ne biste u koaliciju? Sa onim strankama koje savjetuje Tony Blair. Sa Demokratskom strankom i njenim otpacima, ma kako se oni zvali. Da li će ovi izbori biti referendum između Evropske unije i Rusije? Ovi izbori će biti referendum između s jedne strane poniženja i s druge strane ljudskog dostojanstva. Ne, ovi izbori će biti referendum između prošlosti i budućnosti. Da li je priznavanje Kosova uslov za pridruživanje Srbije Evropskoj uniji? Ne. Nije i ne treba da bude. Da li će Skupština u novom sazivu promeniti Ustav Srbije? Najvažnije je da promeni Srbiju, ali na bolje. Očekujem ustavne promene. Kako će ovi izbori uticati na status Vojvodine u Srbiji? Paori su poniženi, zemlja je oteta, subvencije su 3 puta manje, građani poniženi. Smatram da Vojvodina to neće oprostiti. Potvrdit će da je Vojvodina deo Srbije. Šta će presudno uticati na opredeljenje građana na izborima? To što više neće ili ne žele da trpe strah, bedu i poniženje. Istina. Kakvu izlaznost na izborima očekujete? Ogromnu, zato što je i poniženje ogromno. Veliku izlaznost. Da li postoje uslovi za slobodne i pravične izbore? Ne. Slobodni izbori traju već blizu 2 decenije. Ima li cenzure u medijima u Srbiji? Ne, ni pošto samo Vučić može da kaže ono što želi i hoće. Nema cenzure, ali nema ni pravih medija. Da li biste kupili stan u Beogradu na vodi? Ne, i drugima to preporučujem. Ja sam Užičan i nemam te ambicije, pitajte Beograđane. Šta cenite kod drugog sagovornika dvougla? To što ume da trpi poniženje od strane SNS-a. Mladost i energija, nažalost, pogrešno je usmerava. Šta mu zamerate? To što mnogo trpi poniženje od strane SNS-a. Nedostatak političkog znanja i iskustva, zbog toga priča šta mu padne na pamet. Šta biste mu poručili? Glavu gore. Da ode iz politike.